to, evo, jedan dio shoppinga smo obavili. Prošla su skoro 3 sata, a ovdje se ne može parkirati. U biti može, ali treba, ne znam, neka procedura je, ukoliko želite ostati više od 3 sata, treba ići u kancelariju, ovo ono, uglavnom. Smatraju da je 3 sata dovoljno, a mi nismo sve još obavili, pa idemo u drugi jedan trgovački centar dovršiti kupovinu. Kupili smo kupaće kostime, ljetne hlače, košulje, majice, suknje i haljine, i sandale, i šlape, naočale. I naočale, i kratke hlače, i druge budante, torbu, putnu, gaće, bi rekli dalmatinac, putnu torbu, torbu, i fale nam još košulje, muške košulje, i patike muške. Da. Pa možda i žensko nešto vidjet ćemo, nikad se ne zna. Ženskoj osobi nikad dosta garderobe. Uglavnom, ovo je jedna od rijetkih uzbrdica ovdje u Kolbeju. Vrlo nezgodna ulica. Tako da, idemo dalje. Bilo bi dobro da padne kiša, ali baš ne dok smo mi na cesti. Idemo dalje. Galebovi su uznemireni. Galebi se karaju. Dakle. To je u prevodu... Svađaju. Se ševe, a u dalmatinski je se svađaju. Uglavnom... Subota ujutro. Koliko je sati? Sad je... Podne i 21 minuta, 7.7.2018. Više i baš mi je, da. 7.7. 7. Okej. Okay.